ujedinjena deca sveta. Sva su deca na svetu ista, vesela, a u duši čista. Nisu svi jednako ziti i jako bi tako trebalo biti. Dok neka deca presite hode, druga nemaju ni čiste vode. Dok jedna nosi haline nove, drugo golo u pomoć zove. Što ne postoji neka planeta, gde bi živela sva deca sveta. Tu bi svak bio dobro obučen i uhranjen, a nadaleko bi se vidio natpis, odraslima je ulaz zabranjen. Bravo, moj najbolji drug Voja. Evo, on je zbog one dece koja nemaju dovoljno hrane i vode, čak pustio prave suze.